tu nas pečin. Morat ja malo da se čekamo nešto kolona da se rastuje. Znači, ovde se zupravimo od tih djelosti koji su nastavljeni u priradi i pesari. Pako je čizma, kompletira čizma, nastaje i sad ćemo vidimo kako se vokalizuje. Ovi što kasne, tu je gospodin Nastić, on je dugo godina, gospodin Nastić bio šef, pa dok vidi sve, a je zaboravio da je pravilo, kad uđu gosti, mora da se držu gomili. Ne možete, gospodine Nastiću, sa svima da se pozdravite. Onda idete. Velike relve, kao pečnice, uđu čizme unutra na pečenje. Na 145, ili u zavisnosti od toga kakav je režim vulkanizacije, celokupna šarža se peče na 145 stepeni, 45 minuta u zavisnosti od vrste proizvoda kako se traži. Posle toga se autoklava, ova velika vrata otvaraju, mostik i slak se okupa regalno, sad ju pomoću na hlađenje. Kad izađe hlađenja idu na skidanje, pregled, kontrolu na vodu i na pakovanje. Posle toga se završavaju ovim kutijama što vidite s etiketama i završavaju kod kupca. Sad izvolite dalje. Kako si? Čekaj da vidim Marko da će prvo znaje. Nešto ono tamo.
Marco! Ciao!